prijatelj kanala, Gramno. Parsio Suprinexus, ovdje dobrodošli u novi Clash Royale video. Prva stvar što je se desila, ušli smo u Gold 2. Prešli smo 2000 trofeja u Clan Waru. Pišite u komentarima koliko vaš klan ima trofeja. Mi smo mi baš dobrodošli, zadnja dva vara bili smo drugi, prvi. Zveknuli na iznad 2000, valjda će biti sad i bolje nagrade, više zlata. Onda, danas ćemo, šta je svašta ovdje ima. Otvarit ćemo Legendary Chest, ja se nadam napokon da će bude taj bandit, napokon. Crown Chest, Sealer Chest, Magical Chest. Odigrat ćemo novi challenge u kojem ću dobiti 5000 zlata, jel tako? Tako je ovo, onaj Legendary Arena, kao po arenama Chest. Znači, bukvalno napravili su challenge, bukvalno vam daju besplatno gomilu stvari. Znači, besplatno vam daju milijarde stvari, jako je dobro, jako je zanimljivo. U shopu imaju novi emotikoni i giant chestovi, debili, znači dobiješ ovo košta 3 dolara i ova 4 česta da kao da platiš 8 dolara, znači ne bi kupio ova 4 česta pa za dolar da mi ih daju, ja bi razmišljao dobro, ovdje mi standardno nudi neke gluposti, tako da idemo da odigramo prvo jednu pa ćemo, u stvari otvorit ćemo prvo neke česte da se zagremo, ajde ovaj silver, šta ima tu, ništa naravno sranje, ovaj crown, jel ima tu, će biti neka legendarna. Dobra, i dobili smo raskal, se nije tako loše, ovo nećemo, oćemo na kraju, idemo da odigramo sad jednu, pa ćemo onda da otvorimo recimo Lightning Chest, pa onda imamo Magical, pa još jedan Magical, pa onda Legendary Chest, bit će ludnica, bit će zanimljivo. Ja sam napravio svoj dek ovdje, verovali ne, i kidam, ja više da ne znam da li sam izgubio koju, evo valjda neću izgubiti sad. Ovaj baci pumpu, ja bacim raketu, da imamo šta će se dogodi, ništa, on kao pumpa, ja ga napumpam, da imamo sad šta će on imati, da li će imati nešto, ja ću imati zep da bacim i zep! Dobro, malo nije toliko dobar zepal, udario je jednom, aj dobro ne veze, jednom je okej. Mada on je potrošio manje eliksira od mene, on je bacio samo ovo govno, ja sam bacio i zep i njega. Tako da sad će biti njegovo vreme za napad. Ja ću vjerojatno morati se branim Inferno zmajem ili će baciti peku ili će baciti golema, tako da moram biti pažljivo, bazriv. Mora se čuvam, bacio je vešticu. Onda ja mogu znači da krenem ofanzivu, ajde vidimo. Ja sam krenuo ofanzivu, šta će onda baci? Bandit prošao, dobro, znao sad ćeš ovo da baciš druže, znao sam. Ja sad moram nekako da se rešim ovih sranja, vidio, bok te tvoj, idio. Op, ove veštice mora se rešimo pod hitno, ova veštica nam smeta ovde, smara nas, će nas ubije, neće, oće. Baciću ovog ovde, on će ubiti vešticu, ajde, rok, bravo, e sad, ovi govna mala smetaju. Ali aj dobro, valjda će biti neke štete za mene. Dobro, on će ovo počistiti relativno okej. Bandit ide, ovo će praviti više damage-a. Ovo neće ozepoje, nema boga. To banditu, deri, rokaj, uništaj, kidaj. Kidaj, šta ono meni baca, on nema više obrate. Sad mogu lagano da pravim damage, ne znam šta će odgovoriti. Odgovorio je sa pumpom, ne više eliksira. Znači ovdje će biti jako mnogo damage-a, a onda ako ne bude dovoljno, srušćemo sa pumpom, sa raketom i pumpu i u kulu. Dobro, možda nećemo sve srušiti, ali bit će sasvim puno damage-a. Tako da ja sad bacam raketu, on će morati da odgovori sa golemom, jer ne znam šta može posle toga da baci. Tako da ja sam usrušio i ovo, znači sve mogu da raketiram, da granatiram. Tako da čekamo, sad da će baciti prvo ponovo vešticu. Neće, bacio je goleme. Sad ja mogu da bacim ovo i da odem ovamo, ali neću, bacit ću elektrovizard ovdje na početak da se rešava i mali govana. On će probati sa vešticom posle ovoga, jer nema jednostavno šta drugo, a ja moram da povedem računa da mi se zmaj baš zaključa za golema, a ne za nešto drugo. Sad ćemo bandita morati pažljivo da ubacimo tamo. On ovdje svašta nešto ubacimo, mi ćemo to zepujemo. Bacimo malo ovih golema, ovih goblina, ajmo goblini. Sad on kao malo loguje ovo ono, mi ćemo bacimo ovo, op. I sad malo ovako, sad smo u nevalji, sad smo u nevalji, sad već ima previše gluposti, previše sranja, srušio mi jednu kulu, dobro. On je opet ovo podelio, ovo mi mora ovako. Ja ne znam kako se bori protiv ovoga, brate, gledaj šta ih je, šta je ovo bre, kakav je ovo dek, šta, ne. Ali ajde kako bi razbili malo sujeveri, ajde vidimo iz arene 6, sam dobio lightning chest. Šta sam dobio u njemu, znači otvaram ga klasično, samo 600 zlata što je malo jadno. Onda sam dobio Royal Gianta što mi ne treba apsolutno, pa sam dobio musketirke, isto mi ne trebaju apsolutno. I Giant Skeletora, nažalost nema legendary kartice i onda sam menio sve živo, nadao sam da ću dobiti neke nove karte. Mini peka, ponovo ne treba mi. Rocket, odlično, treba mi 20 raketa ću uzeti uvek kad god daješ. Golem, ajde on, okej, nije i dobar je i nije tako strašno. Zep, može zep, zep sam izabrao jer nemam više da doniram zepa, plus sam dobio malo zlata.
tako da ovim se sasvim zadovoljan, imao sam još jedno menjanje i na kraju iskoristio ga čisto radi fore, dobio klon koji mi ne treba i tako sam očistio prve četiri arene, to jest ova arena 2, 3, 4, 5, 6, ovo sam očistio lagano i otišao dalje. Evo i prva pobjeda, napravio sam varijaciju u svom deku, to jest morao sam. Dek je dosta interesantan, to je kao neka verzija mog deka, međutim sa malo drugačijim kartama, znači zatavio sam raskalse između gomili genga, nije mi ovo baš pametno jer su raskalsi dosta skuplji i nekako logih sve pobije, ali pobije gobli geng. Uzao sam snowball umjesto zepa i eto čisto radi razloga i zamijenio sam elektrovizor, zastavio sam vešticu koja je sad OP, znači veštica razvaljuje i stavio sam fireball umjesto raketa da malo pojeftinim dek, 3-8, pa ako nemate neke od onih mojih kartica, evo probajte ovo, ja za sad uzao prvu pobjedu u ovom challenge-u. Nije baš da ladder deck, jer mi nisu toliki level ni veštica, ni ove grudve. Fireball, mislim da je 9, ja i to i nije tako strašno, ali u ovom challenge-u je skroz zanimljivo. Ajde vidimo sad da li mogu da pobedim još jednom, znači ja ovako uzem, bacim kao vešticu i ona spamuje ove kosture kao blesava, znači spamuje ih, ne prestaje, brate, ne prestaje. Nema stajanja, samo ide, samo kida, samo spawnuje, samo tup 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 tup. On je sad bacio ova govna ovdje male, ja ću baciti jednu grudu ovako, bam. I ova vešta će počistiti ovo, bam, ovi će počistiti ovo i sad ponovo, u ovi samo gobline neke ima bajo. Ovi samo neke gobline i sad on kao se bori s vešticom ovdje, a vamu prođe Hog Rider, prođe mu iza leđa, provuče se, ne, jao, i log mu baci, a log mu ne može ništa. I on skine preko 2000 helta, o, kakav car ovaj Hog Rider, o, bože, kako samo igra, kako samo radi, kako samo uništava, strašan ovaj Hog Rider, prosto, da ne poveruje čovjek kako je neverovatan Hog Rider. I ovo treba sam piglece ubaciti, vrate, umjesto Hoga, to je bilo još zanimljivije, vrate, da prvom kopi svoj dek, ali i na drugu verziju na foru, znači tapšiću, evo, sljedeću partiju, ubacujem ove piglece, sad ovdje će biti malo gužva. Ali ništa što ne možemo da rešimo jer ovaj dečko će distankuje to lagano. Vamo kao još goblina, bam, odaše goblin iz udarca. Vamo još goblina, ovaj samo goblin neke baca, kako te ne smori druže. Ali vamo ova kula će ti padne. Ovaj vamo se roka su još goblina, ali nema veze nekih ima milion. Pašće svi, ovdje je samo grudvica mala jedna da padne koja pravi 45 damage-a i to je to lagano. Tako ćemo sad, pazi, ovo mi nije napravio ni jedan damage, jedan jedini damage. Jedan je mali, mali jedini damage, ništa, evo, gledaj, evo sad, pazi, o, op. Oho, vidi ga što je lud, o, jo, a on je odustao. Ja, pa kuci pre odustao, ja, pa vidio je da mi nije napravio ni jedan jedini mali damage i on kao odustao, bacio. Aktivirao ovo, ja, pa što si to uradio, ja, pa nisi trebao, će baciti sad 300 goblina, a? Gde su goblini, gde su goblini, 300 goblina, 300 goblina, idu goblini, ode vamo kula. Sad šta bacaš kao ovog vamo, on će kao sruši kulu, oće djavla da sruši bre, nema taj ništa ne ruši, gle sad vamo kartica milion, spawnuju se skeletoni, pucaju raskalsi, pucaju royal knighti, bam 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 bam. Sad ću din koji su mi level po ovi piglec ili ti royal hogsi, dubacim njih, ček da vidim. A ne, dobili smo drugu nagradu. Gold chest, ajde, bam, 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 bam. Opa, evo ih! A level 5 su tek, fuck, ne mogu da ih koristim, premali su level, jao. Bada, da li će ovdje biti sve na tournament level, mislim da neće. Da, premali su level, nemaju ni dovoljno healtha, ni dovoljno damage-a, ni glej. Dva levela mi fali, aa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 
vidimo šta sam u njemu dobio. Dobio sam 1400 zlata, nije loše, nije loše. Barbare, loše, loše, loše. Tri barbara, brate, četiri raskal sam, majko mi ga. Spear goblini, ajde, okej, okay, ajde, ve. Skeletoni, džubre, džubre, džubre. Onda musketirka, ona je prešla 800, nju možda mogu i da digne na 10. Canon kart, nema legendarne kartice. Dobio sam X-Ball, kojem se nešto ne radujem pretarano, ali ajde, za jedan besplatan Magical Chest. Mislim, ko se nada nećem uvećem, ja sigurno ne, jer Magical Chest je sranje. Na se danem da će ovo moći da se počisti. Da li imam dovoljno damage za Fireball i Grudvum, izda nemam. Ovde raskal si jedni. Ajmo, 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 ajmo. Jo, moram Fireball, brzo, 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 brzo. Dobro, nisam trebao Fireball, ali sam morao. E, sad ćemo ovako nešto. Jo, brate, ovo će trajati 300 godina još. Da li da bacimo odmah ovo govno ovako, pa da napravimo damage, onda sljedeći Fireball, to je naše. Sljedeći Fireball, to je naše. Ne, nije, jeste, jeste, ja.
Pazi, ovaj Rascals mali, jedan usamljeni što je bacio sve. I imamo Fireball sad na koji ćemo stranu. Da li će Hog Rider biti brži ili neće ili hoće? BAM! Hog Rider! Bravo, ovo je trajalo 300 godina, brate. I na kraju sam uspeo i osvojio sam Legendary Arena Challenge. Jedan sam izgubio dva puta, ali nema veze. Ko to još računa, kome to još bitno? Bitno je 5000 zlata. Ja bih volio da je na kraju bila neka finalna nagrada ako otključaš sve. Ja bih bilo, mislim da bi bilo lepo, neka finalna nagradica otključaš sve. Ali evo imamo mi nagradicu našu, to će biti Legendary Chest. A pre toga Magical Chest. Ajde da ga kupimo. Šteta što mi ne daje piglece, vrate, da ih uzmem da zamenim ovaj deck gdje imam rezervni. Ajde imamo šta imamo ovo Magical, vratno ponovno neka sranja. 1400 zlata, okej. Okay. Beci, okej, okay, ja volim neku legendarno dobijem. Rascalsi, njih možemo da dignemo. Evo i piglici, ja ponovno nema za level up, fuck. Heal, mogo si mi više pigleca dati, a manje heala. Barbarsko bure, ajmo li te legendarna. To napokon je Magical Chest, nije sranje, napokon Magical Chest, nije sranje. Uhu, uhu, bravo, bravo Clash Royale, napokon. Ponovo još opet dve legendarne, brate, svaki video dve legendarne. Ajde imo, ajde imo, daj neku dobru, daj neku dobru, daj neku dobru, daj, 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 daj. Mrzim ovu igru, brate, mrzim, ova igra nije realna, brate, uvijek mi daje neki graveyard, neka govna, ova igra nije realna, ova igra nije normalna, ne mogu da verujem, brate, ovo ću odignem. Kako me troluje igra, prosto neverovatno, brate. Rascals i level 10. Ajmo da otvorimo i te legendary chest i tu legendarnu karticu. Ponovo će biti dve legendarne. Ajde, probajte da pogodite. Mora biti bandit. Znači, mora biti bandit posle 1000 otvaranja. Mora da bude bandit. Bandit! Mene ova igra troluje, brate. Ova igra je takav mrtvi troll, ja ne mogu da verujem, dobit ću 1000, pazi, Legendary King Chest sledeći. Ja ću dobiti, brate, 1000000 legendarnih kartica pre nego što dobijem bandita. Ja ne mogu da verujem koliko ova igra trolluje, brate. Ova igra je teški troll mrtvi. Teški mrtvi troll, prosto čovjek jadni da ne poveruje. Znači, prosto čovjek da ne poveruje koliko ova igra trolluje, ali ajde, bar će to biti Legendary King Chest. Neću više ništa pričam, neću više da hejtujem. Igra je teško đubre, ne mogu da verujem šta mi je dala. Hvala vam puno što ste gledali, nadam se da ste uživali, da ste očistili sve challenge u Climb Up the Arenas i da ste zadovoljni ovim klipom i ovim otvaranjem. Ja definitivno nisam zadovoljan ovoj sranje, ali eto, vidimo se neki sljedeći put. Like video, subscribe se kanal, vidimo se uskoro, ćao!